Zdravo, devojke, danas sam odlučila da vam snimim jedan jesenji make-up look, budući da tutorial jako dugo nisam snimala i moram priznati da sam se malo zaželela, a i želela sam da isprobam nešto novo što sam videla, odnosno nije ništa novo, ali malo drugačije boje nego što sam navikla da svakodnevno nanosim. Tako da ćemo se danas šminkati zajedno. Koristila sam uglavnom sve stare proizvode jer bukvalno ne sećam se kada sam kupila paletu senki, tako da svi su mi proizvodi maltene stare, odnosno sve ste već vidjale. Tako da ukoliko vam ne budem spomenula u toku šminkanja i u videu, ostavit ću vam ispod u opisu cijelu listu proizvoda, odnosno spisak svega što sam koristila. Tako da ćemo krenuti od lica, jer ne radim ništa ekstremno da će mi puno senke popadati, tako da mogu prvo odraditi ten. Što se tiče pudera, koristit ću ovaj tint od Chanela kao i svakoga dana. Na licu imam SPF zaštitu, onu koju sam vam pokazala od Garniera, ona mi se super pokazala, tako da nju koristim svakodnevno. Ovo će sada samo rukama utrljati u kožu. Što se tiče korektora, koristim dve nijanse Fit Me korektora, to su 15 i 05, tako da njih mešam i nanosim na područje gdje mi je najviše potrebno. Ova 15-ica je onako više narandžasta, tako da će vam malo neutralisati koliko imate podočnjake, a ova 5-ica je dosta svetlija, tako da vam je ona odlična za highlight. Kada sam lijepo sve ublendala, naneću puder u kamenu, u prahu. Koristim ovaj backing koji sam vam spominjala u prethodnom videu. I samo ću fiksirati korektor. I ono što ostane na četki prevučem preko čitavog lica. Mada i ne moram, ali za svaki slučaj da fiksiram sve. Što se tiče bronzera, znate da uvek hvalimo neka Trisov Sun Luminizer, međutim, pronašla sam ipak još jedan koji mi odgovara i koji znam da sam spominjala, ali sam ga naravno zaboravila u moru proizvoda koje imam i koristim. U pitanju je Max Factor Facefinity bronzer, ovo je nijansa 001 Light Bronze. Toliko je lepo pigmentovan, ja sam juče ga koristila i ponovo se oduševila, tako da sada ćete i vi vidjeti. Ja ću koristiti ovu četku kojom sam setovala i ono što volim da uradim jeste da bukvalno par puta tapnem, zatim višak istapkam po ruci i tek onda nanosim na lice, jer može da se desi da četka pokupi više proizvoda i da vam bukvalno ostane fleka kada krenete da blendate. To se posle teško ispravlja, pogotovo koliko ste početnik, tako da ovo vam je sigurnija varijanta. Prelazimo na rumenilo i ja ću danas koristiti dva rumenila, oba su MAC-ova. Prvo je mat i u pitanju je nijansa Peaches i to je ovo potpuno mat narandžasto rumenilo, narandžasto rozikasto. I preko njega, pošto ne koristim danas nikakav highlighter, ću koristiti mineralno rumenilo New Romance, koje je također narandžasto, ali sa šljokicama, Real Techniques četkicu. I ovo rumenilo je dosta pigmentovano, tako da opet radim taj trik sa tapkanjem. Zatim ću preći ovim rumenilom po ivici, kako bih dobila blagi sjaj. Ne znam da li možete da vidite, da se samo malo presijava na zlatno. I što se tiče lica, gotovi smo.
Što se tiče obrva, koristit ću samo gel i koristit ću ovaj L'Oreal. U pitanju je nijansa Brunette 105. Samo ću počešljati. On ima boju u sebi, ali nećete pogrešiti zato što nije toliko pigmentovan da sad ako ne nesete ne možete da izblendate ili da će vam ostati fleka na obrvama. Ukoliko vam je pretaman ili ste stavili previše, uzmete samo providen gel ili uzmete prosto čistu četkicu za začešljavanje i samo iščetkate i to je to. Zatim ćemo preći na oči i ja ću vas približiti, ali prvo ću vam pokazati proizvode koje ću koristiti. Dakle, koristim ovu Emininu olovku nijansa i Maybe Purple. Zatim ću koristiti ovu paletu od Urban Decay-a, ovo je Born to Run. Naravno, u pregib stavljam bronzer koji sam koristila na licu, tako da ću vas sada približiti da vidite kako to sve izgleda na delu, odnosno šta ću da radim korak po korak. Evo, jedno oko sam uradila, čisto da imate predstavu od prilike šta radimo. Dakle, krećem sa olovkom. Nemam ništa na kapku u smislu da ne nanosim nikakvu bazu posebno, već sam prevukla samo malo korektora koji je ostao na četkici. Tako da nanosim prvo ovu olovku uz liniju trepavice, dakle što je bliže korenu trepavice, i ne mora uopšte da bude precizno jer se ovo svakako blenda posle. I nemojte zaboraviti ovdje kraj zato što se desi da ostane rupa bukvalno. To vam je dovoljno. Zatim uzimam drugi kraj olovke gdje se nalaze ovaj sunđerčić za blendanje i idem samo po gornjoj ivici da bih dobila ovaj kao smoky efekat. Na kraju malo vučem naviše i onda ću prstom izvući kao neki špic mali, ali to ništa ne mora da bude precizno jer se baš ne vidi previše, nije ni toliko bitno. Zatim uzimam bronzer i uzimam jednu pljasnatu četkicu i njom blendam ovaj deo, odnosno ovaj gornji deo olovke. Tako da bi se ove dve nijanse super spojile, da tako kažem, i uklopile. Zatim uzimam jednu blending četkicu koju sam sada koristila, isto ovu nijansu, dakle bronzer, koristim za pregib tako što ću spojiti ovaj špic, dakle ovaj kraj, sa pregibom i pravim kao slovo V. To će nam biti prilike neka osnova. I ovo bi meni u suštini bilo sasvim i dovoljno. Dakle, možete ostaviti ovako, sasvim lijepo izgleda i super za neku dnevnu varijantu. Međutim, ja sam željela nešto malo jače danas, pošto je, eto, da kažemo jesen i neke ove boje su sada totalno poželjne, što bi se reklo. Zatim nisam koristila ni jednu Colourpop nijansu, koristila sam sve nijanse iz ove palete. I sada mišam malo narandžaste, uzet ću ovu brankastu, baš mrvicu, jako su pigmentovane, i idemo opet u pregib. I ova ljubičasta se sad neće vidjeti nešto preteran, ali kada se zagledate ili kad priđete bliže, vidi se da tu postoji neka ljubičasta nijansa, da nije brown niti crna. Također sam stavila vodenu liniju u istu tu olovku, tako da se vidi da nije potpuno crna. Zatim ću koristiti ovu bakarnu boju na kapku. Na samom kapku. Evo, možete vidjeti kakva je nijansa. Dosta tamna, ali je odlična zato što je jako pigmentovana i jako se lijepo blenda. Dakle, uzmete samo malo na prst i tu količinu proizvoda koju imate na prstu razvučete po cijelom kapku, nema potrebe da dodajete proizvoda jer je stvarno dosta, dosta pigmentovano. I ovo sad samo blendamo.
poljasnatu četkicu i nanosim bronzer na donji kapak. Jer sam tu zaboravila da spojim. Potom kada sam izblendala sve, uzimam opet ovu olovku i nanosim je u vodenu liniju. Zatim uzimam ovu jako svjetlu nijansu, šimerastu, i nanosim je u suzni kanal. I obavezno se vraćam ovom četkicom kojom sam nanosila bronzer, odnosno najsvetliju nijansu, da izblendam to da ne bi ostala samo tačka kao utisnuta na početku oka. Zatim koristim uvijač za trepavice. U suštini je ovo jako prost makeup look koji vam neće oduzeti ni puno vremena, niti traži nešto preterano dobre veštine, tako da to mi je bio cilj da vam pokažem nešto jednostavno što može svako da uradi. Koristim Lashes to Kill od Catrice maskaru. I ovoga puta nanosim i na gornje i na donje trepavice. I to je to. Zatim ćemo preći na usne, budući da smo sa očima završile. Tako da ću ja danas koristiti nešto malo tamniju kombinaciju. Koristit ću MAC-ov Carmine, ne karmin, nego olovku u nijansi Spice. Zatim ću kombinovati dva karmina, u pitanju su nijansa Whirl i Blankety. Ovaj Whirl je onako malo brankastiji. I ovo bi bio konačan izgled. Jedino što sam promenjala jeste da sam preko karmina dodala malo ovog Maybelline sjaja, zato što mi je ono bilo pretamno i nekako previše mat i nije mi se dopadalo. Tako da sam dodala malo sjaja i mislim da sad izgleda mnogo bolje. To bi bilo sve od mene za danas. Nadam se da ste uživali u ovom kratkom tutorialu. Nisam koristila ništa od novih proizvoda jer, kao što sam rekla, jako dugo nisam kupovala šminku i eto, željela sam da se vratim na neke stvari koje nisam dugo koristila, kojih sam se zaželjela, kao što je ova paleta ili rumenila ili stariji karmini. Tako da u suštini možete ovo raditi sa bilo kojim sličnim nijansama, dakle ne mora biti striktno naravno ovaj proizvod koji sam ja pokazala, nego koji god da imate kod sebe. Tako da, eto, to je važno, dakle, da budu slične nijanse koje, da kažem, su nekako karakteristične za jesen i zimu, odnosno više za jesen. Nadam se da ste uživali ovom videu, ukoliko i ja, ukoliko jeste, pritisnite subscribe, lajkujte video i pišite mi u komentarima ukoliko imate neke predloge, neka pitanja ili što god da vas zanima. Vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!